Volite li čudne stvari? Pogotovo vi, plus 40, kad deca odu na spavanje, a vi lepo na seriju. Što, šta ste vi mislili? A plus 40, jer serija je puna referenci na Dragi nam 80-te, a čudne stvari, jer govorim naravno o seriji Stranger Things. Znate ono... Ide slova i uđe kroz slova. E pa, u četvrtoj sezoni koja se upravo emituje na Netflixu, glumi i ovaj neki tip za koga Stephen King recimo kaže obožavam onog ljigavog Rusa Jurija, zaslužuje sobstvenu seriju. Nakon ovoga Netflix više ne palim ako ne igra bar jedan glumac s kojim sam pio pivo, a sa ovim jesam. Dame i gospodo, ekskluzivno iz Los Angelesa, Kalifornija, za 24 minuta, glumac u trenutno najpopularnijoj seriji na svetu Stranger Things, Nikola Đuričko! Ćao, šećeru! Ćao, šećeru! Što ti je dobra šaljica? Hvala, šećeru. A to je neki naš intimni pozdrav. Johnny, dužan sam da ti prenesem poruke obožavanja iz matice. Ponosni smo na tebe, gledamo te, odličan si, fantastična je četvrta sezona Stranger Things-a. Kakve su reakcije publike u Americi? Pa, nemam pojma, pravo da ti kažem, tek je počelo što se tiče američke publike. Prepoznala me komšinica pre neki dan. Tako da, ja se nadam da je ovo početak jednog velikog prijateljstva između mene i američke publike. Ali hteo bih da ti se zahvalim, eto što si me pozvao, da pozdravim tebe i tvoje gledaoce i tvoj stručni štab i da mi je mnogo drago da čujem tako te pozitivne informacije, da su ljudi ponosni, ja ću nastaviti da se trudim i borim i da vas činim ponosnim i dalje. Apsolutno, apsolutno smo ponosni. Svet je nakon korone odmah ulete u rat. U suštini, non stop nam je nešto. Retko kad da je, šta ima ništa. I onda možda i nije čudo što toliko uživamo u serijama koje bude nostalgiju, a Stranger Things su baš nostalgični miks hit filmova 80-ih, muzike, estetike i neke bezbrižnosti 80-ih. Ako u bezbrižnost uračunamo i monstrume i neke divne, divne horror scene. Na koji način ti, ajde mimo tebe kao glumca, uživaš u ovoj seriji? Jako mi je teško za početak da se odvojim od sebe, znaš, užasno sam uzbuđen oko toga, dosta dugo je bio proces snimanja i svega, tako da ne mogu da kažem da mogu s nekom distancom to da posmatram, ali posmatrajući prethodne tri sezone, Duffer i braća koje su kreirala show, oni mnogo drže do toga, baš do te nostalgije 80-ih, puno ima citata nekih Spielbergovih filmova, ima čak E.T. von Home, skoro na svim govornicama piše u seriji i tako dalje. Mi znamo, 80-te imaju neko taj nostalgični kik kod nas Jugoslovena, valjda Walkman, disco rolšuje i prosto neko bezbrižno vreme, ti bicikli i tako dalje. Tako da smestiti ceo show u taj period mi se čini jako zanimljivo i sad eto nova generacija bih rekao se uvlači u tu estetiku 80-ih i neku nostalgiju koje to vuče. A ja šta mogu još da ti kažem, samo gledao sam Beatles-e, ono i oni stano viču peace and love i meni kao ja obožavam Beatles-e, ali mi nešto bilo malo, kako bih rekao, starinski to peace and love. Ali nažalost to i dalje, taj poklič i dalje treba da se izgovara često, tako da peace and love. Peace and love, brate. O tvojoj ulozi se pohvalno izjasnila divna, obožavana Winona Ryder, tvoja glumačka partnerka u seriji, rekla je da si genijalan. Legendarni Stephen King je oduševljen tvojom ulogom, tako da sada, naravno, po zakonu o reciprocitetu komplimenata, ja te molim za koju lepu reč o Winoni. Kakva je Winona Ryder lično? Je li carica kakva nam se od uvek činila da jeste? Jeste. I zaista jeste. I moje iskustvo je, znaš, što veća zvezda, to opuštenija i zanimljivija osoba. Kao recimo ja ili ti. Normalno. Ali da, jeste. Winona je stvarno jako ljubazna, pametna, draga. Užasno me je podržala, što mnogo mi je značilo zaista u tim trenucima. Dosta zna i o našim nesretnim ratovima i o istoriji Evrope. Njen je pradeda iz Rumunije. Pričala mi je kako je došao u Ameriku, pričala mi je o drugom dedi koji je bio u zarobljeništvu oko Japanaca, pričali smo, ja sam je pitao da mi priča o Coppoli, s njim radila Drakulu, o Becku, onom čuvenom pevaču, ona se dugo zabavljala s njim, ja njega volim. Tako, pričali smo puno o umetnosti, o džezu, o budalaštinama, o svakakvim stvarima, ja ne mogu
da nađem dovoljno lepih reči da joj se zahvalim na toj divnoj rečenici. Moj kolega Brett Gelman, koji igra Marija, je rekao za mene da sam komični genije, što je po meni vrlo precizno. Hvala i njemu, naravno, i on je velika podrška meni. A na kraju, kad je Stephen King eto tweetovao tu stvar, ja znam da Dafferi i kreatori serije dosta drže do njegovog mišljenja. I kao što znate, on je jedan stvarno kraljeva tog horora SF žanra i njegove knjige su uvek rasprodate i filmovi se snimaju po njima, i tako da kada jedna takva osoba pohvali moj lik, koji smo zajedno naravno svi pravili, ja sa Dafferima, ali prosto kad ga pohvali, kad je nekako mu se čini da je zanimljiv i da može još neki dodatni show da se pravi, mislim, nema srećnijeg čoveka od mene, i hvala im svima. E sad, pošto četvrta sezona Stranger Thingsa još uvek nije gotova, ni reči više o tome, da ti se ne omakne neki spoiler. Umesto toga, moram na kraju da te pitam za šećeru. Da li je tačno da se spremaju Munje 2? Hoćeš li ponovo biti Gojko Sisa? Da! Potpuno neverovatno, ali nakon 20 godina Munje doživljavaju svoj drugi deo. I bit će zanimljivo videti koliko smo omatorili, ko nam se fali, koga smo ćelavili, ali sva sreća, bit će tu i neki novi mladi ljudi koji će nam se pridružiti, tako da će to biti spoj mladosti i iskustva, i nadam se da ćemo barem delimično uhvatiti atmosferu onog starog, ili barem sećanja našeg na to, ali da ćemo doneti nešto novo i uzbudljivo. Biće svakako zanimljivo igrati neke likove posle 20 godina, pitanje da li uopšte ćemo se setiti. Radujemo se svakako novim Munjama, a pitanje za kraj postavlja zapravo tvoj kolega, Sergej Trifunović, koji nam je nedavno ovde ispričao da je tvoj Gojko Sisa ozbiljno ometao proces snimanja Munja, jer kolege od smeha nisu mogle da glume. On je našao nekog lika koga zna iz škole. I to je bio taj neki, znači, govorio ovako, sve kao, znači, Gojko Sisa, ali puta 60. I to je bilo toliko smešno, jer je tačno, uvijek je tačno ono što je smešno, smešno ono što je tačno. I onda ga je Raša zamolio da to smanji. Mora Johnny stavi prigušivač. Mora Johnny da stavi prigušivač da bi mi mogli ošto da glumimo s njim. Da li je ovo tačno i da li si morao da stavljaš prigušivač na Gojka? Da, mislim, hvala Sergeju svakako na tako lepom sećanju. Znam da smo se smejali, ne mogu baš sad da se zakunem u majku da je Nebojša puzao po podu, ali znam da smo se šalili, da smo se smejali, taj glas, taj način govora moje neke učiteljice iz srednje škole zapravo imala tu neku manu govornu, ne znam kako se to zove, neki taj gutural, dodazal, direkt, jako neprijatan. Ona je bila prijatna žena, ali nije, jako je bilo teško slušati, stalno si imao potrebu da nešto progutaš pljuvačku. I meni se činilo da je to vrlo lep dodatak za Gojka, pored tog mladeža, prosto da mu damo jednu manu koja ga čini neprijatnim, a on je možda i zapravo prijatan dečko i okej, samo što, eto, nije mu sreće. I kad sam ja krenuo, možda sam malo preterivao, pa sam ih zasmejavao, aj, oni su bili ljubazni da se smeju. Ali vidjet ćemo sad da će da bude ponovo toliko smešno. Hvala ti puno, Johnny, vidimo se kad dođeš u Beograd. Uostalom, znaš da i ovde ima Stranger Thingsa onoliko. Znam, pratim ja tvoju seriju, tako da znam ponešto i o tome. Ja bih svakako voleo da ja i ti završim u jednom pozitivnom tonu. Paralele postoje između Stranger Things i Stranger Things, ali evo, ajde da tu paralelu gledamo ovako, znači znamo da je ostala još jedna sezona, ne znamo šta će u njoj tačno da se desi, ali ja ti garantujem da će na kraju ljubav, pamet, mudrost i solidarnost da pobedi svo zlo. Pozdravljam te puno iz sunčanog Los Angelesa i sve vas. Ćao. Ćao, Johnny, i hvala ti na ovome, i hoće. Pobedit će ljubav, pamet i solidarnost i u ovoj našoj seriji. Dame i gospodo, naš čovek u belom svetu, Nikola Đuričko. Muzika.